zajedništvo naše smeta i zato je ono važno da ga držimo. U tome nas niko ne može pokolebati. Ovo je tek početak borbe. Borba je pred nama, ali nije potrebno da se sad svako snalazi za sebe. To samo vodi do toga da nas je sve manje. Moramo biti skupa, moramo se skupa boriti za svoja prava protiv ovoga bezakonja. Pa ljudi o prisilama i ucjenama, to se događa svakodnevno. Mediji, dragi naši! Oni su u službi, nisu nas. Možete priče svoje prodavati, ali mi smo ih se najeli, nama ih je dosta. Znate zašto? Postoji nešto što vi nikada nećete moći nadglasati, a to je usmena predaja. Ruk naš svakaj dan od nas i otpusti nama dugove.